Kompanija Dunav osiguranje je potpisivanjem ugovora sa organizatorom svetskog atletskog prvenstva i zvanično postala oficijalni partner prestižnog nadmetanja najuspešnijih sportista sveta. Beograd će za manje od mesec dana biti domaćin svetskog atletskog prvenstva. Kraljica sportova će od 18. do 20. marta ove godine okupiti 1500 atletičara i atletičarki iz celog sveta, oko 150 federacija i više od 1000 zvaničnika. Nama je u kompaniji Dunav osiguranje izuzetno zadovoljstvo, izuzetna čast što imamo priliku da podržimo jedan ovakav projekat. Naravno da je ovde mesto Dunav osiguranju kao najvećem osiguravajućem društvu u Srbiji i istovremeno jednom velikom domaćem brendu. O značaju organizacije atletskog prvenstva za našu zemlju, učesnicima i saradnji sa kompanijom Dunav osiguranje govorio je Slobodan Branković. Prosto sam oduševljen i ponosan što je Dunav osiguranje upravo podržalo i naš najveći sportski događaj u istoriji srpskog naroda, kao što je i bilo uz nas kada smo 2017. organizovali najbolje evropsko prvenstvo ikada. U Beogradskoj areni svoju spremnost i rezultate odmerit će i naši atletičari. Organizatori ovog takmičenja predstavili su i medalje koje će krasiti najuspešnije sportiste iz celog sveta. Kao neka borba Davida protiv Golijata. Kad gledate ovako veliko prvenstvo da vam je tu u dvorištu, izgleda vam nemoguće, ali opet sve je moguće. Ovo je sada možda jedan od najvrednijih ugovora iz jednog prostog razloga što se dogodila jedna korona. Ja sam osetio to na svojoj koži kako je imati neku sigurnost i dobro je što je Dunav osiguranje tu. Mnogo lakše vi kao sportista funkcionišete ako ne morate da mislite na neke druge stvari koje su možda banalne, ali su jako bitne da neko je tu za vas i da vas on štiti. Dunav osiguranje je pored svih tih rizika preuzelo najveći rizik i osiguralo ovaj naš događaj. U ime kompanije Dunav osiguranje svim takmičarima bih poželeo puno uspeha, puno rekordnih rezultata. Naravno da sve prođe u najlepšem mogućem redu i da Srbiju svi zapamte kao dobrog domaćina. Ovo svetsko prvenstvo može da napravi neka nova iznenađenja što se tiče naše domaće publike, mislim za našu domaću publiku. Verujem da sada prisustvujemo ispisivanju jedne nove stranice u istoriji srpske atletike.